Ako neko doputuje u Pirot, a počeo je vakcinaciju u drugom mestu ili obrnuto, ako putuje unutar Srbije, moći će da primi drugu dozu i u nekom drugom gradu, tako da možemo da na taj način ljudi ne odlažu vakcinaciju, da povećamo obuhvat i ono što je jako važno da iskoristimo ovaj trenutak, ovaj period kada imamo nizak intenzitet virusa, kada je mirna epidemiološka situacija, da se što veći broj vakciniše.